Učionica pod otvorenim nebom. Ovim rečima bismo najlakše opisali botaničku baštu Jevremovac. Učenici i profesori ITHS-a odvojili su jedno sunčano popodne i nakon dana provedenog u školi prošetali stazama ove oaze mira smeštene u samom centru grada. Bašta sastoji iz 3 dela, znači prvo smo šetali ovim otvorenim delom, tu su uglavnom biljke koje žive na našim područjima, u našoj zemlji, pa smo onda otišli do staklenika gde su imali prilike da vide biljke koje žive u različitim klimatima, znači drugačija je klima nego kod nas i to su biljke sa različitih drugih kontinenta, zato se i nalaze u stakleniku i na kraju smo otišli do japanskog vrta, tu su neke biljke koje su karakteristične i predstavljaju, obeležavaju na neki način japansku kulturu. Prostor botaničke bašte sadrži biljni fond od preko 1500 vrsta. Nije bilo lako zapamtiti sve informacije koje su čuli, ipak učenici ITHS-a su bili oduševljeni novim saznanjima i nisu krili pozitivne utiske. Baš sam se obradovala kada su nam rekli da ćemo da idemo u botaničku baštu, pošto nikada nisam bila, pogotovo što sam htjela da vidim japanski vrt i baš mi se svidelo, mnogo mi je prijala šetnja i saznala sam mnogo informacija koje mi nikada nisu pale na pamet, tako da uglavnom baš je bilo super. Obišli smo i japanski vrt koji je nažalost bio zatvoren, ali taj deo koji smo mogli da vidimo je bio zanimljiv. Zanimljiv je podatak o bambusima koji su se u Vijetnamskom ratu koristili za mučenje. Botanička bašta je stvarno prelepo mesto da se ode, da se vidi malo prirode Srbije i van Srbije i sveta takođe u staklenjaku. I u svakom slučaju moj utisak je veoma pozitivan i mnogo mi se dopao ovaj obilazak i preporučio bih i onima koji nisu bili da dođu da vide botaničku baštu. Razlika u temperaturi vazduha između bašte i okolnih ulica tokom letnjeg perioda je i do 10 stepeni. Dakle, osim što su naučili nešto novo, učenici, a i profesori ITHS-a proveli su jedan prelep dan u prirodi na svežem vazduhu. Sada kada su napunili baterije, spremni su za nove poduhvate i projekte u IT svetu.